Ja sam zaista imala i živim jedan život koji je nesvakidašnji. Dešavale su mi se stvari, kao što sam malo čas rekla u razgovoru u privatnom životu, da sam bila na nekako visinama oblaka, a znala sam i da budem na dnu. Ali čovek postaje čovek kroz sve te prilike i neprilike koje ga zadese u životu i u stvari tu vidi koliko je jak i koliko može da istraje. Jer lako je u sreći i veselju biti bilo ko, ali najpre te se pokažete kada vam bude teško, jer tada vidite ko su vam prijatelji, tada ili očvrsnete ili se nikada ne povratite.